Ajde, sine, na spavanje, vidi koliko je sad. Tata, jel može priča za laku noć? Ajde, sine, može, naravno. Ja sanjam jednu lepu Srbiju. Zemlja nam odavno umire, dok deca gledaju neke parove, a svako drugo gladuje. Šta radite bre? Ljudi, trebaju nam promene, nema posle već nego što pre. Ne juri, već požuri, zaokruži. Šta radite bre? Svi se vrte, ali samo gore je. Fontana će sve tora opere, al niko ništa, ma dobro je. Šta radite bre? O čemu vi to pričate? Pričamo o zdravstvu, u redu za knjižice. U redu za knjižice? Pa jeste stvarno. Pričamo o pravdi, da svakoga oslobode. To nije tačno, a u stvari jeste tačno. Samo neka blježdi, skresat ćemo penzije. Samo gradi ima legalizacije. Ista lica, isti ljudi, samo se dogovore. Posla ima, nema ko da radi ga. Kažu, nezaposlenost opada. Dovlačite investitore, a nama samo nove poreze. Izađite iz kuće na beogradske izbore. Kad je to? Pogledajte oko sebe, zar nije jasno sve? Ne vidim ništa, a u stvari jasno mi je, sam nije jasno. Samo izračunaj koliko godina prošlo je. Pokažimo im svima da se više ne može. Samo zaokruži, šta radite bre? Samo zaokruži broj šest. Šta radite bre? Šest i tačka.